Svako od nas na vratu ima jedan mali štit koji mu čuva zdravlje i utiče na rad celog tela. Pogađate, govorit ćemo o štitastoj žlezdi. Danas probleme sa usporenim radom baš ove žlezde ima sve veći broj pacijenata, a naročito žena. Zašto je tako? Kako se problem prepoznaje i otkriva, ali i kako se leči, objasnit će nam naša gošća, profesor dr. Biljana Nedeljković-Belesnin, endokrinolog iz Univerzitetskog kliničkog centra Srbije. Profesorka, hvala što ste danas sa nama. Hvala vama na pozivu. Možda su ljudi upoznati sa time da postoji neka bolest koja se zove Hashimoto-tiroiditis. I sada ljudi kad neko kaže da ima Hashimoto, svi kažu, a ti imaš usporen rad štitaste žlezde. Hajde prvo da objasnimo šta je taj čuveni Hashimoto, pa ćemo naravno preći na sva ova ključna pitanja koja nas čekaju. To je hronično zapaljenje štitaste žlezde. Znači, zapaljenje koje je dobilo ime po japanskom hirurgu koji je prvi opisao to oboljenje. A zapravo se radi o jednom autoimunom procesu gde se stvaraju antitela, organ specifična, znači antitela na tiroidnu peroksidazu. I to ćemo pričati da detaljno kasnije. Su, sad, ukratko, koja su usmerena ka štitastoj žlezdi i mogu da izazovu, ali ne moraju i smanjen rad štitaste žlezde. Što znači, osoba može da ima zapaljenje štitaste žlezde, ali da štitasta žlezda normalno luči hormone i da nema usporenog rada. Znači da veći deo štitaste žlezde kompenzuje taj jedan deo koji je pod zapaljenjem i normalno radi i nikakvi lekovi tu nisu potrebni. Pričat ćemo i o dijagnostici i o terapiji, o svemu, sve nas to čeka, pa predlažem da vidimo šta je prvo ključno pitanje. Šta sve može uticati na to da štitasta žlezda radi usporeno? Dakle, mi smo sada pomenule Hashimoto i to je jedan, verovatno, od uzročnika, ali zbog čega još štitasta žlezda može da radi usporeno? Jeste, to je jedan, ali kao što smo sad i rekle, to je zapravo najčešći uzrok i to daleko najčešći. Neki drugi uzroci su, na primer, zapaljenje, da tako kažemo, koje je vezano za trudnoću, koja se javlja posle trudnoće, 6 meseci posle trudnoće, postpartalni tiroiditis. Dobro. Dakle, može izazvati smanjen rad štitaste žlezde koji može da bude trajan, kada je potrebno i lečenje, dakle trajno, ili može biti samo prolazno. Zatim, sledeći razlog je subakutni tiroiditis koji je izazvan virusima. Uglavnom se Izvinite, radi... Izvinite, bi to značilo da neko sad, na primjer, dobije grip, recimo, i da posle te neke infekcije, koju mi nazivamo gripom, jel, se desi da jednostavno ima probleme sa štitastom žlezdom? Može da se desi, da. Da. Može da se desi, ali na svu sreću to jeste na izvestan način dramatično, zato što je praćeno bolovima, povišenom temperaturom i sve što jedna infekcija nosi. Već izaziva. Međutim, prolaznog je karaktera, leči se u tom momentu dok je bolest prisutna i kasnije se uglavnom pacijent oporavi i opet onda lekovi nisu potrebni. Što znači da se štitasta žlezda u tom slučaju spontano oporavi, je tako, i vrati svoju funkciju i ne radi više usporeno. Znači jedna virusna infekcija usmerena ka štitastoj žlezdi, eto, zove se subakutni tiroiditis. Sve ostale su daleko ređe razlozi koji izazivaju, na primjer upotreba nekih lekova koji imaju puno joda kao što je amiodaron, ali često se to završava u stvari sa smanjenom funkcijom štitaste žlezde. Dakle, shvatili smo i neke terapije mogu dovesti do toga da štitasta žlezda radi usporeno, ali sada pričamo o Hashimoto. Što obzirom da je to toliko često. Jasno nam je da uvek postoji neka, da tako kažem, genetika, neki nasledni faktor ili neki stil života, ali odakle sad taj Hashimoto? Kako sad se to desi? Šta je uzrok koji dovede do toga da nastane to zapaljenje, odnosno Hashimoto tiroiditis? Dakle, da li je to neki stil života, nešto radimo, pa se to dogodi? Ili koji je uopšte uzrok nastanka Hashimoto? Vidite, na izvestan način jeste. Postoji ta porodična predispozicija, ali to ne znači, to je samo predispozicija i to ne znači da će osoba dobiti Hashimoto tiroiditis, što znači da i faktori sredine, načina života, doprinose da se ta bolest kod već predisponirane osobe razvije, na primer stres. Greši se kada se misli da je preventiva uzimanje joda i da ćemo na taj način da... Likerodoraščića? Da, to vidim da... Žene dosta rade. Jest. Mislim, to praktično svaka ambulanta
donese mi bar jednu pacijentkinju takvog tipa. Međutim, ne, kod nas se radi jodiranje soli i kod nas je nivo joda taman onako kako treba. I samo dodavanje joda može u stvari pogoršati stanje štitaste žlezde i izazvati kako smanjenu funkciju, tako i povećenu funkciju štitaste žlezde. Tako da dodavati nešto na jedan normalan nivo nema potrebe. A ako sam dobro shvatila, čak ni one osobe ili pacijentkinje koje imaju Hashimoto tiroiditis nemaju nedostatak joda. Nemaju. Što znači da im dodatak joda neće mnogo pomoći. Naprotiv, može da pokrene proces i da izazove poremeće funkcije. Jasno, nastavljam ovu vrlo važnu priču i sledi nam drugo ključno pitanje. Koji su uobičajeni, a koji neuobičajeni simptomi usporenog rada štitaste žlezde? I sada, naravno da su mnogi čuli da je to suva koža, opadanje kose, jedan opšti umor i tako dalje. I za to smo čuli. Ali to ne mora opet biti u vezi sa štitastom žlezdom i njenim radom, pa da nas naučite koji su zaista klasični simptomi usporenog rada, a koji su oni, što bi se reklo, koji ne bismo povezali sa problemom štitaste žlezde. U jednoj razvijenoj formi smanjene funkcije štitaste žlezde postoji umor, dekoncentracija, zaboravnost, suva koža, suva kosa. Neki pominju depresiju. Da, pa recimo depresivnim pacijentima se čak po nekom algoritmu u stvari i određuju hormoni štitaste žlezde. Krti, lomljivi nokti, usporen rad srca, hipertenzija i pri tome je za usporen rad štitaste žlezde karakteristična ona dijastolna, znači, kako bih rekla, donji pritisak, jel tako, raste. Dakle, hipertenzija, obstipacija, donji pritisak raste, a gornji može da bude normalan. Može da bude normalan i obično je normalan, za razliku od hipertireoze, takvi su patofiziološki prosto mehanizmi. Dakle, od tegoba drugih, evo kao što rekao, i neuredne menstruacije, problem sa trudnoćom, obstipacija... Znači na reproduktivno zdravlje utiče na reproduktivno i sada je, na primer, u sklopu ispitivanja za IVF se rade i hormoni štitaste žlezde. Imaju i onih priča da štitasta žlezda utiče i na gojaznost. I da kada ona sporije radi, da će se neko brže i lakše gojiti. I to jeste jedna od priča da žena kaže pa da, ugojila sam se zato što mi štitasta žlezda ne radi dobro. E, sada nam razjasnite. Ukoliko je nelečena, smanjena funkcija štitaste žlezde... Da može da dovede do gojaznosti? Kako da ne? Da jedete isto, da se krećete isto i da opet se gojite? Da, to je jedna od karakteristika. Znači, pošto utiče na bazalni metabolizam i ukoliko smanjeno radi, uz normalan apetit, nekad čak i smanjen zbog tih otoka i svega čak... Prosto nema ni apetit osoba, a goji se. E, dobro, polako smo stigli i do trećeg ključnog pitanja i sad ćemo ga proći. Koje sve zdravstvene posledice može da napravi usporen rad štitaste žlezde? Sad smo shvatili iz vaše priče da štitasta žlezda utiče praktično na celo telo i na sve organe, jel tako? Ali da pričamo o nečemu što traje dugo. Dakle, neka smanjena funkcija, odnosno štitasta žlezda koja godinama radi usporeno, šta sve može da se desi kao posledica? Najveći problem je što strada kardiovaskularni sistem. Naravno, utiče na nervni sistem, utiče na gastrointestinalni, utiče na sve, jer to je hormon koji utiče prosto na sve receptori za hormone štitaste žlezde, postoje na svim organima. Mm-hmm. Dakle, znači, nema organa koji ne bi trpeo. Ta činjenica je, jeste, već, ali su neki manje važni organi za život, a neki su važniji. Da. Te u tom smislu ovo su neke posledice koje direktno dovode do ozbiljne komplikacije i kao što rekoh, a ne volim to da upotrebljam za hipotireozu baš smrtni ishod, to stvarno... Je retko zato što prepoznamo, ali u fiziologiji to jeste jedan prirodni tok nelečenog stanja. E sad smo došli do četvrtog ključnog pitanja koje, verujem, zanima mnoge i u vezi je sa dijagnostikom. Koje preglede i analize treba uraditi
kako bi se utvrdilo pravo stanje štitaste žlezde. Šta je ključno kada se vadi krv proveriti? Dakle, da li je to TSH, koji hormoni, da li je to FT3, FT4, dakle, i ona čuvena antitela, to bih jako volela da se na tome zadržimo, jer kada ona nisu u opsegu referentnom, to ljude veoma uznemiri. Da, da. Dolaze u panici. Tako je. Da se vidi o čemu se radi. Pa za neki screening, ukoliko ne postoje nikakve posebne ni tegobe, ukoliko ne postoji neka ni porodična predispozicija, a čovek prosto želi da vidi o čemu se radi, TSH bi čak bio sasvim dovoljan. Ako je TSH u redu, može se prilično sigurno reći da je funkcija štitaste žlezde u redu, ali da bismo bili, da kažemo, eto, sigurni, najbolje uraditi T4 i TSH. Na osnovu toga možemo sa sigurnošću da kažemo da štitasta žlezda radi ili ne radi dobro. Ukoliko su oba parametra... Ako su ove dve vrednosti dobre. Ako su oba parametra u granicama normale, funkcija je uredna i tu nikakva terapija nije potrebna. Ukoliko je TSH povišen, a T4 i dalje normalan, to smatramo jednom blagom subkliničkom, tako je zovemo, ali da kažemo srpski, jedna blaga forma hipotireoze. I to su sad blaga pacijenti... Blaga forma usporenog rada. Blaga forma usporenog rada. I to su pacijenti koji u zavisnosti od vrednosti TSH i u zavisnosti od drugih bolesti koje su prisutne, mogu biti za lečenje, a mogu biti samo za praćenje. Jasno. E sad, evo, tu su antitela. Da, recimo, je situacija takva da su antitela povišena, je li tako? A da su hormoni normalni. Šta onda, doktorka? Kao prvo, samo blago povišena ta antitela ne znači ništa, suštinski. To može da bude tranzitorno, dakle prolazno iz više razloga. Znači da recimo tek da izvadite krv za 7 dana da bude u redu. Jeste. Tek 2-3 puta povišena antitela ukazuju na Hashimoto tiroiditis, dakle u odnosu na gornje odnosu, referentne vrednosti. U odnosu na referentne vrednosti, ali ni to nije nešto što je za lečenje. Dakle, dajemo suplemente i činjenica je da takve osobe imaju veći rizik za nastanak poremećaja funkcije, ali ne znači da će ga razviti. I to pričamo o suplementima selena? Da, tu uključujemo suplemente selena i pratimo takve pacijente iz razloga što imaju tako veći rizik da se razvije smanjena funkcija štitaste žlezde. Ali ako su hormoni normalni, nije nikakva panika, briga i nikakvi lekovi se ne uvode. E sada, ako su antitela povišena, a ipak hormoni nisu dobro, je li tako? Šta se onda radi? Pa, zavisi u kom smislu su hormoni poremećeni. Dobro. Ukoliko su u vidu... A koje su mogućnosti? Pa mogućnosti su i da se razvije tirotoksikoza, znači da je T4 povišena, TSH snižen. Dakle, da nije u padu, nego da je visoko. Da. A radi se... Potvrdili smo da se radi o Hashimoto tiroiditisu, a ne, na primjer, o Gravesovoj bolesti, koja laboratorijski se, ako gledamo samo T4 i TSH, potpuno su isti rezultati. Onda gledamo antitela, gledamo ultrazvuk i postavljamo dijagnozu. Nemaju svi, 20% pacijenata, iako ima Hashimoto, nema povišena antitela. Tako da lekar ima tu posla. Znači, antitela jeste, mogu biti normalna, mogu, a da Hashimoto da, 20, postoji? Jeste, 20% nema povišena. A na osnovu čega zaključite da je to ultrazvuk. Hashimoto? Na osnovu ultrazvuka. E sad, ukoliko je došlo do razvoja smanjene funkcije, što se karakteriše, dakle, sa povišenim TSH padom i hormona. Padom hormona T4, onda se uvodi terapija levotiroksina. I onda se terapija primenjuje po uputstvima lekara, ali to je nešto o čemu ćemo sada govoriti. To je logično. Poslednje, peto ključno pitanje, kako se leči štitasta žlezda, pa da vidimo da li je to peto ključno pitanje. Kako se leči štitasta žlezda koja radi usporeno? Leči se tako što se nadoknadi ono što štitasta žlezda ne uspeva sama da stvori. Kada počne terapija i lečenje štitaste žlezde, koliko dugo ono traje?
Da li je to doživotno ili štita sa žlezda može u nekom trenutku, recimo, Hashimoto je tu i da se ona, recimo, malo spontano oporavi, pa čak i da se smanje doze leka? Kada je Hashimoto u pitanju, to zaista na nivou pojedinačnih pacijenata. Ne dešava se, da, to se ne dešava. To je oboljenje koje ima progresivan tok, u najboljem slučaju. Znači ide samo napred, nema unazad. Jeste, ali kao što smo rekli, lek je bezbedan i važno je samo prihvatiti o čemu se radi, shvatiti i uzimati lek na način kako znači, doživotno. Se uzima i to je doživotno. Dok, recimo, spomenula sam ovaj postpartalni tiroiditis, posle porođaja, jeste, tu ima više mogućnosti. Znači, i tu se funkcija može poremetiti na različite načine, a ukoliko se razvije ova o kojoj pričamo trenutno, znači smanjena funkcija, tu se dešava da to bude samo prolazno i da se za par meseci funkcija normalizuje i da substitucija više nije potrebna. Ali je važno kontrolisati takvu pacijentkinju i važno je u momentu kada je u fazi smanjene funkcije uvesti lek. E sad, kada se daju lekovi, koliko treba da prođe vremena da se pacijent ponovo oseti dobro? Znate, da više nema tih otoka, da kosa prestane da opada, da se koža oporavi, a u krajnjoj liniji hoće li i da smrša kad se stabilizuje? Yes. Koliko je to zapuštena hipotiroza, toliko će više trebati vremena da se... A da su u pitanju nedelje ili meseci? Pa meseci. Meseci. Dakle, nekoliko meseci treba da se to sve stabilizuje. Yes. I da nam kažete, hoće li zaista neka dama koja je zbog usporenog rada štitaste žleze dobila kilograme kad primenjuje terapiju redovno, da smrši? Da. Hoće? Hoće. Ovo zaslužuje aplauz. To je znači, lepa ako vest. Jeste. Ako redovno uzima terapiju na način kao što je propisano, zato što vidite, to je važno možda spomenuti da je ovo lek, rekli smo, bezbedan, ali zahteva određeni režim uzimanja. Dobro. Nije dobro jednom uzeti, kao što savjetujemo, na prazan stomak, pola sata pre jela i tako. Onda sledeći put uz obrok, pa onda preskočimo. A koliko je važno, recimo, uzimati na prazan stomak ovu terapiju? Važno je zato što, vidite, važno je, ništa se loše neće desiti. Ništa ne šteti organizmu ako se uzme i drugačije. Rekli smo bezbedan lek i dakle bezbedan je, uzeli ga vi na prazan stomak ili... Ali da bismo napravili dobru procenu doze, važno je uzimati na način kako se ona najbolje resorbuje, a najbolje se resorbuje na prazan stomak. Vi samo ako ne doručkujete, na primjer imam slučajeve na prazan, a nikako da postignemo adekvatnu substituciju da bi ispalo da to na prazan znači uz prvu jutarnju kafu. Aha. Tu se već za trećinu smanjuje... Gube efekti leka. Pa da, već je potrebno za trećinu znači povećati dozu i prosto procena teža. Zato je važno da se uzima na kako ovako način kako da. Savjetujemo. A onda kako je najbolje pravilno, profesorka? Ovo su sad vrlo praktični, korisni. 30 do 60 minuta pre prvog obroka. Nekad je zgodnije, na primjer, uveče. Dobro. Kod pacijenata koji imaju, ne znam, popodne, poslednji obrok ili i uveče, ali kasno legnu. Nekima je zgodnije i tako. I ali načelno savjetujemo da stoji pored kreveta ili tako, pa kad se probudi da popije i dok obavi već stvari higijenu, koje... Higijenu, taman pola sata, prođe pola sata i onda može da nastavi da funkcioniše se po ritmu. E sad, ako se dešava da neko preskače terapiju i da, recimo, neko vreme uopšte ne uzme terapiju, znate, to su možda dani ili nedelje ili ode na put pa zaboravi ili šta god da se dogodi i šta god je razlog zašto je neko preskakao danima terapiju, koji je to neki period, što bi se reklo, veoma rizičan da se terapija ne uzime i kada će već početi ozbiljne posledice? Pa prvo što bih rekla da je važno da ako neko preskoči, da slučajno ne sledeći put kad krene da uzima, da povećava dozu. Znači, ne da uzme dve tablete. To apsolutno da se ne radi. Znači, koliko god preskakao, nastavlja sa svojom dozom. Ako se preskoči par dana,
tu neće nikakvih posebnih, ne posebnih, nego neće biti posledica. Pacijent otputuje nešto na kratko negde, nije poneo lek, neće se ništa posebno desiti, vrati se i nastavi da pije dozu koju je ukoliko je mlađa. Samo ne duplira, nego nastavlja nikako ne, kako je terapija prepisana. Nikako ne povećavati i kažem, ako su kardiovaskularni, ako su stariji, onda ipak malo opreznije. Profesorka, mnogo smo toga ispričale i dosta korisnih saveta ste nam dali. Hvala vam. Sigurno bismo mogli još da pričamo i u usporenom, a i o ubrzanom radu štitasle žezde, ali bit će prilike, pozivamo vas da nam dođete ponovo. Hvala vam na pozivu. Hvala vam još jednom na svim savetima. Eto, shvatili ste, naš mali štit izuzetno je važan. Zato ga čuvajte i pratite simptome i reagujte na vreme. Dame, naročito. A mi smo se približili kraju današnje emisije.